kažem, onda bi trebalo da budu sankcionisani i milioni drugih ljudi. To je jedno, ako ćemo po nekom pravilu da igramo, ali pošto se ovde ne igra po pravilima, onda je sve to otvoreno pitanje. Pa ja mislim da ne treba da se postupa prema njemu nikako drugačije nego prema drugim ljudima, tako da ako bismo kaznili nekoga ko je, recimo ja, isto tako treba i njega. Ja smatram da svako treba da snosi posledice za neke stvari koje nisu ispravne, bez obzira na to što je on naravno naš broj jedan i broj jedan svuda u svetu. Generalno u državi se stvari tako odvijaju da mnogo se gleda kroz prste za neke stvari, ali ja smatram da on sigurno nije imao lošu nameru.